neće. A gdje nemaš to, kako? Imam, naravno. Gdje nemam ovdje. Napolju, znaš. Ti mi ispala veres? Ne. Pičke mame, ne. Evo te, ej, kao u Bosni kad izađem, dođem, vratim u selo, ovaj vazduh jako, neko kao da se suši meso. Klali cijel dan, posle ih spremili, kačimo. Joj! Jer ćemo na zimu, je. Joj, što, kaj, kaj, palma idemo, znaš šta je, lupilo Bosna. Zoli. Joj, ne diraj mi noći, razjani. Nije to. Nego, pa mi se srce. Ja se spremam i kramo mi se spava. Kako? I ne piješ alkohol. Nisam našla vlažne da dam Sofi, da znaš. U krevetu su iza ono gdje se. Dobro, sam dao. Još jednu kafu i uzeo sam... Uvao ga problem. CD-vitu veliku. Ja moram energiju, nisam spala sad. Znači sve si stigo, je? Do 9.20 sam bila. Pa dobro. Ti si spavao dok sam ja ovdje ginuo. Pa dobro. Pa dobro. I ti si ginuo. Dobro. I ti si se zezo dok sam ja ginula isto. Evo da. Idi. Preću preko svega. Pa mi sedi. Vidi ovaj del. Dobro, ajde, brate, brate, svi, brate, priđi joj, reci izvini. Ja. Naravno, brate. Pa znam ja da vas dvoje, gledaj, ovo, osmijesi. Šta je ovo? Malo postoji od braza, jako vam brada pokrijeva. I ni ide se preko toga. Gledaj, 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 gledaj. E, slušaj me. Jesi ukapirao? Ja si neće samo! Srećni! Jesi ukapirao moj ples? Naravno. Ej, drugari. Kako stoji već je stvar. Počelo frka. Više nisam, ona je... Ostoji malo vrata. Pesmo, prema. Ovo je moja pesma, o ljubavi, što su grešimo. A preživeće samo sreći. Šta je bilo, ostoji, ostoji malo, ostoji malo vrata. Miksi, 10 pila. Ko? Ti te meni treba. Ja danas, druže, ne može ona kaže šta sam ja nju za nju rekla. Nju je rekla, brate, kakva majka, takva čerka. Dobro, aj to je nebitno, tu smo završili taj razgovor. Ali ne dam na tebe, druže. Mora da znaš da ću da ratim sa svima. Ne da, tako. Pa znam. To možeš se ljutiš koliko hoćeš, neću da stanem, brate, dok joj ja usta ne zapušim. Ne dam na tebe jer si svesna toga, čoveče, da ti vređa neko majku i neko. Ne dam, brate. Naravno. Ne dam. To su ološi, smećari jedni. Noževi mači. Ne dam, brate, na nju. I ona si ljuti na mene, čoveč. Kao što čisto ti pričaš? Ona me napušava još. Znam ja ko si ti. Znaš kako je drago kada ti braniš? E, ajde Dodo ja, pa vi... Idem, moj mi. Gdje je ova Sofi više? Šminka se kod mene, ne znam, brate. Ti, ona kaže, mene Sofija me terala da se šminkam. Ja sam joj rekla da se šminkam.